Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljev, a ovo je emisija Otvoreni ekran i večeras ćemo govoriti o pozorištu. Novosađani znaju da ovde u našem gradu imamo tri pozorišta, Srpsko narodno pozorište, Uvijek i Sinhaz i pozorište mladih. Sva tri pozorišta imaju fantastične predstave, imaju fantastične ansamble. I sad ono što mene zanima je koliko vi često idete u pozorište, da li volite pozorište, da li su vam skupe karte ili ulaznice? I govorit ćemo o tome večeras u emisiji, da li su vam skupe ulaznice, a da li volite da sedite u kafićima ili da idete u tržne centre kojih ima više nego pozorišta u gradu, ali iskoristit ću da pročitam ono što je veliki ruski pisac u dnevniku jednog ludaka Gogolj rekao: veoma mi je drago pozorište. Ako imam samo kopejku u džepu, uvek idem tamo. Većina mojih kolega zvaničnika su neobrazovani i nikad ne ulaze u pozorište ukoliko im neko ne baci besplatne karte na glavu. E, ovome večeras razgovaram sa glumcem Srpskog narodnog pozorišta Milovanom Filipovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Gospodine Filipoviću, nismo se dugo videli. 2017. ste poslednji put bili ovde na ovoj televiziji. Pa evo na početku odmah da spomenemo te naše Novosađane. Večeras ćemo pre svega o Novosađanima govoriti. Da li Novosađani vole pozorište? Pa ja imam utisak da vole. Ali, kako da vam kažem, prema nekim statistikama, procenat pozorišne publike varira između 2 i 5% ukupnog stanovništva. Ne, mislim, samo na našu zemlju, nego je to neka statistika koja se tiče cele Evrope. On je nešto malo veći u severnim delovima Evrope, a nešto malo manji u južnim delovima Evrope. I otprilike je tako i u Novom Sadu, Beogradu i našim nekim važnim pozorišnim centrima, da je taj procenat pozorišne publike negde oko 3%, što je malo, nekako. Pa nije ni malo, ni mnogo. Kad kaže 3%, deluje kao malo. Pa da, ajde, ako uzmemo da Novi Sad sada ima negde oko 400.000 stanovnika, to je negde oko 8 do 12.000 ljudi, što, jeli, kad vidimo koliko, na primjer, ljudi posećuju neke sportske manifestacije, onda je to malo, ali pozorišna predstava je nešto se ponavlja, jel? I onda znatan broj ljudi ima priliku da vidi pozorišnu predstavu na reprizama. Ali ono što je interesantno, kad je u pitanju, na primjer, Srpsko narodno pozorište, da naša publika nisu samo Novosađani. Da. Koja publika gleda opet? Pa, znate šta, mi smo na neki način postali deo neke turističke ponude grada. I onda je to publika iz svih delova, i Srbije, i Republike. Pa imamo čak i publiku iz Crne Gore. Vrlo često dolaze ljudi iz Hrvatske. Su to organizovane posete? Uglavnom su organizovane posete. Ali znam, na primjer, konkretno za predstavu na Driniću prija, da su povodom nje u Srpsko narodno pozorište dolazili i ljudi iz Slovenije, iz Makedonije, organizovano i svesno i namenski da bi videli tu predstavu, jer nekako je bila vrlo važna po čuvenju i onda su ljudi koristili... A i provokativna, ja bih rekao. Pa i to, da. Onda su ljudi koristili priliku da dođu da pogledaju predstavu, obiđu Novi Sad, koji se dosta menja u poslednje vreme. Bili smo i Evropska prestonica kulture i sve to u sklopu toga nekako dovodilo i neku novu publiku. Imamo sada jedan fenomen koji je vrlo zanimljiv. Znamo da je dosta ljudi iz Rusije i Ukrajine došlo ovde i oni su tradicionalno ljudi koje zanima kultura. I ono što znam pouzdano i što sam već primetio da su, recimo, prisutni na koncertima jako puno.
mislim da dolaze i u pozorište, dolaze pre svega da vide ono što je njima poznato. I mislim da je to prilika da se dobije neka nova publika, zašto da ne. Jeste. Oni će umeđu vremenu sigurno naučiti i naš jezik i bit će im lakše da gledaju naše predstave. Treba mi što ste to primetili, jer sam ja to već nekoliko puta u ovoj emisiji spomenula kada smo govorili o pozorištu i o glumcima, o našim pozorištima ovdje u Novom Sadu, da sam ja i primetila da ima mnogo Rusa i Ukrajinaca. Izgleda je to, kao što ste vi rekli, u nekoj njihovoj tradiciji, da je to neka njihova kultura. I, na primjer, u pozorištu mladih mnogo dece ima ruske koja su već i naučila naš jezik. Pa znate šta, ako krenemo od pretpostavke da je pozorište, odnosno gluma, i da je pozorište prvenstveno igra, često znamo da kažemo pozorišna igra, a da se jezik najlakše uči kroz igru, mislim da je pozorište dobar poligon i za učenje jezika. I verovatno ti njihovi roditelji koji ih vode u pozorište mladih pod tom pretpostavkom to i rade, jel? Tako da nije to ni bez veze, ni bez pameti, jel? Da. A njima nekako važi za njih čak i ono vreme najtežeg života u Sovjetskom savezu i u diktaturi, komunizma i u vremenu jedne opšte nemaštine tamo. Ljudi su pričali da su, na primjer, u metrou, da je 80% ljudi bilo sa knjigom u ruci. A i ono što sam ja imao priliku da komuniciram sa tim ljudima, i zaista sam se uverio da je njihov nivo obrazovanja na jako jednom visokom stepenu. Da. E sad, kada govorimo ko dolazi u pozorište, verovatno ste vi često čuli da kao, uglavnom su to isti ljudi. Kad dođem u pozorište, onda prepoznajem te ljude koje vidim svaki put kada dođem da pogledam predstava, da neke ljude nikad ne vidim, ovo što je i Gogolj rekao ili napisao. Da li je to tačno da određeni građani Novog Sada vole pozorište i dolaze u pozorište, a opet ima oni koji možda nikada nisu ušli u pozorište? Mislim da je to potpuno normalno. Ima ljudi kojima je, kako ja kažem, kao što je neko strastveni ljubitelj sporta, kao što je neko strastveni ljubitelj slikarstva, muzike, i također postoje ljudi koji su ljubitelji pozorišta, i nekako imam utisak da postoje ti ljudi o kojima vi govorite, koji su redovna publika i koji dolaze da jednu predstavu gledaju po nekoliko desetina puta, na primjer. I nekako imaju neki osjećaj pripadnosti pozorištu, i imao sam naravno priliku i da ih sretnem, i često mi se javljaju na ulici, i često i ostavljaju neke poklone i ostavljaju neke poruke. I to je nešto što je stvarno lepo, jer naravno mi ne bi egzistirali bez publike. I smisao postojanja svakog pozorišta i svakog bavljenja pozorištem je taj da će to neko doći da vidi to što ste radili. Ako čovjek ode i ostane ravnodušan i ne dobiš nikakvu povratnu informaciju o tome šta si radi, onda nekako sve postaje sa manje smisla. Tako da u pravu ste, postoje ti ljudi koji stalno idu u pozorište, ali kako kažem, ne zameram ja ni onim ljudima koji ne idu u pozorište, pogotovo u ovo današnje vreme. To smo najbolje mogli da nekako primetimo za vreme korone, za vreme te izolacije. Mi smo imali neki pokušaj da se, kako kažem, jedan alternativni način prikažemo publici, ali mi tu nismo u nekoj vrsti lojalne konkurencije sa filmom. Da, neke predstave su prikazivane. Da, jesu, prikazivane su na online platformama, ali samim tim što postoji taj medijski posrednik između gledalca i onog koji igra, a to je kamera, jel? Onda to prestaje da bude pozorište, i mi tu više nismo imali šta da tražimo, jel?
Tako da dobro je da je to... Kratko trajalo. Nije trajalo predugo. Da. Čak i u jednom trenutku bila neka dilema da li će pozorište to preživeti, to vreme. Jer kad nešto traje dva meseca, onda čovjek misli da to tome nema kraja i postavlja pitanje do kad će to da traje. Ali, s obzirom da je pozorište preživalo i kugu i ratove i razne smakove sveta i verovatno jedno od najdugotrajnijih zanimanja, a samo pozorište jedno od najdugotrajnijih institucija u istoriji čovečanstva, meni je nekako bilo jasno da će pozorište to da prebrodi, ali da je bilo lako, nije bilo lako i naravno desili su se neki nenadoknadivi gubici, a neke stvari su otišle, naravno to je neko značajno vreme koje je možda i za stvaralaštvo bilo dragoceno, koje je otišlo u nepovrat. Ali opet, kako kažem, sama činjenica da je pozorište stvar tog jednog trenutka koji se dešava samo tada i ne može da se ponovi na taj isti način. Valjda nas i to vreme napunilo nekim iskustvom koje i publika i mi koji pravimo pozorište prepoznaje. Da, dobro je što ste se i toga setili, jedva smo čekali da prođe korona i izolacija i da se vratimo u pozorište. I sad ono što sam i u uvodu rekla, da li ti koji ne dolaze u pozorište, da li je njima skupa karta? Da li su ulaznice, evo, na primjer, kod vas u Srpskom narodnom pozorištu skupe? Da li možemo to da kažemo? Pa da vam kažem. Da li je cena visoka? Kako za koga? Da. Kako za koga? Mislim da, dobro, uvek postoje i neke pogodnosti za, ne znam, postoje i sezonske karte, koliko znam. Postoje i karte za grupne posete, postoje penzionerski popusti, đački, studentski. Jako mali broj publike zapravo kupi kartu po nekoj punoj ceni. Ali opet, sa druge strane, to sve zavisi od primanja i ono što, ako upoređujemo, ne znam, pozorišnu kartu sa dva pića u kafani, ja mislim da je pozorišna karta ipak vrednija od dva pića u kafani, a mislim da manje košta. Mislim, u novcu, manje košta u novcu. Da. Ili, ne znam, pušači, ako bi se odrekli jedne kutije cigara, mogli bi da priušte sebi odlazak u pozorište. Tako da, s te strane, verovatno nije skupa, ali opet, ako ti želiš da povedeš, ne znam, četvoročlanu porodicu u pozorište i želiš to da uradiš, recimo, dva ili tri puta u toku meseca, to onda nije mali izdatak. Tako da razumem i one kojima je skupa, a nekako zastupam tu ideju da nije skupa. Da kultura nije skupa. Da, da, da. A na kraju krajeva... Dobiješ nešto za uzvrat. Pa nešto što nije materijalno, jer to je jako vredno u pozorištu da ti novce možeš da platiš nešto što je nematerijalna vrednost. I to je velika stvar tog institucionalizovanja pozorišta kao takvog, jer jednom velikom broju ljudi se daje prilika da ta neka nematerijalna bogatstva može da uživa bez nekih velikih, krupnih izdataka. Da. Sad ćemo da pređemo na ovaj pozorišni repertoar u Srpskom narodnom pozorištu. Šta se trenutno prikazuje, evo što bi vi kao preporučili za gledanje? Pa evo, ono što, recimo, preporučujem publici, što za mene nije samo pozorišna predstava, nego je nešto više od toga, to je predstava Evanđelje po Dostojevskom. Mislim da je to jedan značajan iskorak za repertoar Srpskog narodnog pozorišta, jedan nesvakidašnji pozorišni, ne samo pozorišni čin. To je predstava koja, ako mogu tako da se izrazim, radi na više nivoa, i na intelektualnom, i na emotivnom, i na umetničkom, i koja, kako kažem,
oplemenjuje, kao što sam Dostojevski oplemenjuje čitaoca, mislim da je ova predstava ta koja oplemenjuje gledaoca. Ona nije laka za posmatranje, treba imati jednu izvesnu... Dugo i traje, ali tako? Dugo traje, traje skoro 4 sata, a nije laka za igranje, ni za igranje, ni za gledanje, ali mislim da je vredna. I mislim da, kako kažem, onaj ko ode sa jednom namerom da, kako kažem, da se otvori i kao publika, da otvori ne samo čula, nego da otvori svoju dušu, da će se svakako vratiti posle predstave, da će to živjeti katarzu na kraju krajeva, jer to zaista jeste jedna katarzična predstava i predstava u kojoj ja ne igram, ali je stvarno nešto što je vredno pažnje i što treba preporučiti. Dakle, to je, također oni koji nisu videli Tartifa, koji je već duže vreme na repertoaru, to je zaista jedna predstava koja je i pobrala mnoge nagrade i uspehe i doživjela jednu veliku ljubav i kod te neke stručne pozorišne javnosti i kod pozorišne publike, koliko znamo ona i dalje, vrlo gledana i puna i to je koprodukcija Srpskog narodnog pozorišta sa Somborskim pozorištem, jedna sjajna simbioza, dva izvanredna ansambla, predvođenih Hanom Selimović, koja je, po mom skromnom mišljenju, možda i vodeća srpska glumica trenutno. Tako da, to je neka druga preporuka. Od ovih novih predstava, evo, ajde da preporučim i nešto u čemu ja igram. To je predstava Poslednji balkanski vampir u režiji, po tekstu Dejana Dukovskog i u režiji Aleksandra Popovskog. To je jedna stara kombinacija koja i dalje radi. I mislim da je zaista zanimljiva predstava. Komedija, kakvih možda jedno vreme i nije bilo kod nas na repertoaru, ali jedna vrlo pametna, vrlo mudro osmišljena i, kako kažem, u izvedbi jako vešto napravljena komedija i, naravno, Bura, sad govorimo o predstavama Kokana Mladenovića, Bura, Bila jednom jedna zemlja i Što na podu spavaš, neke od predstava koje su zaista napravile jako puno dobrih stvari u Srpskom narodnom pozorištu. Zanimljivo, Što na podu spavaš je prvi put trojna koprodukcija, tri pozorišta iz regiona, Gavela iz Zagreba, Narodno pozorište iz Sarajeva i Srpsko narodno pozorište uz pomoć festivala MES iz Sarajeva i to je nešto što je donelo svima nama, jel? Ja mislim, sigurno je 30 nagrada do sada na raznim festivalima u sve ove tri zemlje. Tako da, eto, to je nešto za najtopliju preporuku. Izvinjavam se drugim predstavama koje sam možda... Pa spomenućemo još neke. Koje sam možda preskočio, ali eto, još uvek igramo na Driniću priju, još uvek igramo Violinistu na krovu. Da. I tako dalje. I tu se stalno traži karta više iz Violinistu, iz na Driniću uprija. Dakle, ove predstave su novijeg datuma, ali ne, htjela sam prvo da vas pitam o tim koprodukcijama, već kad ste spomenuli. Dakle, radite i sa pozorištima iz regiona koprodukcije, ali bilo je i nekoliko koprodukcija sa pozorištima iz Novog Sada, sa Ujvidek i Sinhaz. I sada imate sa pozorištem mladih revizore, ali tako? Da li je to prvi put da radite sa pozorištem mladih? Ja mislim da jeste, da. I meni se čini da je prvi put. Ja mislim da jeste i da baš smo na prvoj probi, pošto sam tada bio direktor drame, sa Nestorovićem, koji je tada bio upravnik pozorišta mladih, odnosno direktor pozorišta mladih, da smo to i konstatovali, da je to istorijski trenutak. Da, prvi put. Jer je prva zajednička koprodukcija. Interesantno za tu predstavu da smo mi planirali sa Subotičkim pozorištem da radimo koprodukciju i mislim da oni zbog te njihove situacije sa zgradom, pa hoće li ući, neće li ući, oni su, nažalost, bili prinuđeni da od toga odustanu i ja sam to predložio direktoru pozorišta mladih, on je to
prihvatio i dobili smo jednu predstavu na zadovoljstvo publike oba teatra. Prvu sezonu igrana u pozorištu mladih, sada je u Srpskom narodnom pozorištu. Sad ove predstave koje ste nešto htjeli da kažete? Pa hteo sam da kažem da je bilo koprodukcija i sa Zrenjaninskim pozorištem i sa Novosadskim pozorištem. Smo imali dve koprodukcije. Sa Beogradskim dramskim smo imali koprodukciju, sa Somborskim pozorištem takođe. Tako da, negde je to, kako kažem, u jednom trenutku možda bila, kako se kaže, iznudica, jel? A onda se pokazalo kao jedan, kako kažem, umetnički dobar izazov i koristan način rada za sve. Jer, pazite, pogotovo u tim manjim ansamblima, nekako ljudi se previše naviknu jedni na druge i onda to ulaženje u koprodukcijske okvire osveži oba ansambla. Dođu neke nove energije, dođu neke nove boje, dođu neka nova poznanstva, privlačnosti, mislim na umetničke privlačnosti i stvore se jako dobre stvari. Mislim da je Tartif upravo zbog toga i toliko dobra predstava, jer ima tu vrstu kompatibilnosti dva ansambla i tu neku vrstu oslobađanja u toku rada, koja nije svakidašnja baš za ove predstave koje se rade u produkciji jednog teatra, u ansamblu koji sebe jako dobro poznaje i već malo postaje, to poznavanje postaje neki automatizam, što nikad u pozorištu nije baš poželjno. Da, spomenuli ste ove predstave, one su novijeg datuma, ali neke predstave se već godinama igraju u Srpskom narodnom pozorištu. Pa ima ih, da. Da, evo, pre nego što ćemo započeti ovaj razgovor pred kamerama, spomenuli smo predstavu Džandrljivi muž, koji, ja mislim, da... Jeste, Džandrljivi muž ima, ja mislim, skoro 20 godina. 20 godina se igra. Da, skoro. I uvek ima publiku. I uvek ima publiku, što je vrlo interesantno. I evo, pa ne tako davno smo igrali predstavu i opet je bila zapravo jedna sjajna reakcija. I mislim da je to, na primjer, predstava koju treba preporučiti onima koji prvi put dolaze u pozorište. Jer je ona savršena u toj svojoj jednostavnosti i nekako neopterećujuća u tom nekom intelektualno-umetničkom smislu, što ne znači ništa loše, naravno. Tako da su se mnogi, ajde da upotrebim jedan pežorativni izraz, mnoga naša publika se navukla na pozorište putem Džandrljivog muža. Ali to je nekako možda... Pa evo, imamo i gospođu ministarku koja će uskoro imati 100. izvođenje, imamo Uježa koji će skoro imati 100. izvođenje, imamo dugovečnu predstavu Violini Stankov, na Drini ćuplja već isto dugovečna predstava. Da. Evo sada imamo jednu obnovu te predstave, to je skoro 8 godina od premijere, što nije malo. Tako da, da, ali kako da vam kažem, problem, a i neka lepota pozorišta je to što nikad ne znaš na početku kako će stvar da ispadne. Da. Angažman najboljeg reditelja, najboljeg pisca, najboljih saradnika, pa i najboljih glumaca ne može da garantuje dobru predstavu. Pa čak i dobar proces ne može da garantuje dobru predstavu, jer dobra predstava se ili desi, ili se ne desi. Naravno, da bi se desila, moraju se stvoriti neki uslovi, odnosno preduslovi, ali konkretno, evo, pomenuli smo malo pre predstavu koju je ubio Janis Joplin, mi smo imali neka velika očekivanja od te predstave. A ona je toliko izazvala interesovanje, neverovatno. Izazvala je ogromno interesovanje i donela je pozorištu puno nagrada i, kako kažem, afirmisala neke mlade umetnike kao nijedna predstava do tada. I na kraju krajeva predstavljala je pozorište ne samo na domaćim festivalima, nego na nekim važnim internacionalnim festivalima, jer mi nismo, a mi nismo imali ta očekivanja, iskreno. Da. Koji sam tada vodio računa o repertoaru, nisam imao, iskreno nisam imao ta očekivanja od te predstave. Tako da, eto, tu se desilo opet za neke druge predstave od kojih smo imali velika očekivanja, nije se desilo.
Tako da, ovaj, to je i ta jedna... Da li se igra ko je ubio mene, žal? Igra se, da, igra se, ali koliko ja znam... Čini mi se ređe, bar ja imam takvu... Ne, evo, radi se o sledećem, zašto je jedna od glavnih glumica na porodijskom bolovanju. Jeste. I, ovaj, i čeka se da se ona vrati da bi se... To je razlog. To je jedan potpuno opravdan razlog, a to nisu uloge koje se mogu alternirati. Sad sam se setila da je to razlog, da. Ali slušam vas i kada govorite o koprodukcijama i nekako nisam možda ni mislila da ću vas to pitati, ali moram. Ono gde sam ja vas i prvi put gledala u Srpskom narodnom pozorištu, to je bila trupa Jorik. Aha. Da, koja je napravila nekoliko fantastičnih predstava koje su odudarale možda od običajnih predstava koje smo gledali u Srpskom narodnom pozorištu. Da li ta trupa postoji? Da li ste se raspali? Zašto više niste ovaj radili? Evo ovaj reditelj, zapravo pisac, je sad osvojio Oscara, proslavio se, a vi ste nama njega otkrili pre 20 i kusur godina ovde u Novom Sadu. Ja sam iskreno da vam kažem, kao direktor imao jednu ideju da obnovimo, da napravimo jedan triptih McDone, ali dobro, sad malo je nekorektno da o tome pričam. Ali da se vratim na pitanje. Znate šta, mi smo u tom trenutku osetili da nam fali prostora da se iskažemo, da se dokazujemo, da skrenemo pažnju na sebe. Jeli? Nekako imam utisak da je tada mnogo teže bilo kao mlad glumac uspostaviti se u jednom velikom ansamblu kako je Srpsko narodno pozorište i mi smo onda odlučili da krenemo nekim putem da sami sebi omogućimo tu neku afirmaciju. I to je bila jedna grupa vrednih ljudi, grupa kreativnih ljudi i što je, dobro ste to primetili, što je jako važno, pojavio se jedan pisac koji je radio za nas. On je u tom trenutku bio nov, nije bio, što kažu, provaljen, nije bio provaljen, da, nije bio ovo što je danas. I doći u posjed tih njegovih drama je značilo doći u posjed jednog zaista velikog polja kreacije i mašte. I na kraju krajeva, obe te predstave su zaista bile... Na talasu te neke naše energije u sinergiji sa njegovim neverovatnim darom kao pisca. I jeste, to je bilo na kamernoj sceni, bilo su neke neverovatne stvari su se dešavale, imali smo ogroman broj publike, mislim da su se i tu mnogi prvi put zaljubili u pozorište. U pozorište, jeste. U pozorište i ne mogu kažem da se to raspalo, ali nekako svi smo mi krenuli nekim drugim putevima i drugo, ne može ta vrsta pozorišta da se... Evo, kolega Kapor je stigu čak i do Amerike. Apsolutno, da. Mislim da je on to radio u Engleskoj, ali svakako učestvati u takvoj jednoj produkciji, to je jedna fenomenalna stvar. Ali kažem, svi smo krenuli na neke, u neke svoje, što pojedinačne, što zajedničke neke nove projekte, neke malo drugačije projekte i na kraju krajeva i ostarilo se, jeli, ne mogu se te uloge igrati doživotno. Tako da, jeste, to je za mene lično veoma važno poglavlje u mojoj... I nešto što ja mislim, gospodine Filipoviću, da možda fali za, rekla bih, možda mlađu publiku, takva vrsta predstava. Da li vi ovi... Pa ono što bi ja preporučio, evo, da li fali ili ne... Ima predstava na kamernoj sceni. Ne samo na kamernoj sceni, ali ja bi preporučio ljudima i teatar promena. I to onako, kako kažem, punog srca. Zato što sam, dok sam obavljao dužnost direktora drame, jako puno gledao predstave iz promene i to je otprilike ta neka energija koju smo mi tada imali. Ima sjajnih predstava, nešto su oni to uradili kao deo ispita na akademiji ili ispite na akademiji, nešto su se okupili pa su radili iz nekog drugog razloga, ali tamo zaista može da se vidi
i ta vrsta energije, ta vrsta pripadnosti poslu i ta vrsta, kako kažem, angažmana koju ste vi možda prepoznali onomad. Kad sam najavila sada emisiju i vaše gostovanje, podsjetila sam i gledaoce i ja sam se sama podsjetila, verovatno i vas, da ste posljednji put bili ovde 2017. Dosta je godina prošlo. Tada ste obeležavali 20 godina rada u pozorištu, ili kako kažu na daskama koje život znače. I tada ste imali sjajnu predstavu Autobiografija. Sad smo nedavno igrali ponovno. Još uvek se igra. Da, još uvek je na repertoaru. Da. I evo sad ukupno koliko je to godina, gospodine Filipoviću, koliko ste već... Pa to je, eto, 26 godina, malo više. S tim što sam prethodnih 6 godina bio na poziciji direktora drame i to me negde malo, kako kažem, odvojilo me od scene, da, da, malo više. Ali eto, kako kažem, evo sad imam i dve vrlo interesantne predstave koje vrlo rado igram, nove, i nekako jako sam nestrpljiv da vidim kako će to sada izgledati. A koje su to predstave? Bila jednom jedna zemlja i poslednji balkanski vampir. I taj vampir, balkanski, da. I da, i naravno predstavu Top je bio Vreo koju sam radio kao gost u Narodnom pozorištu iz Prištine sa sedištem u Gračanici, koja će 14. marta gostovati u Srpskom narodnom pozorištu i koje je sada imalo nedavno i beogradsku premijeru, tako je, u 18 časova je predstava, malo je neobičajan termin, na kamernoj sceni. Tako da, evo, ne mogu kažem da se vraćam nikad, ja nisam ni izbivao sa scene, igrao sam i dok sam bio... Ali primetili smo da vas je manje. Mnogo manje. Da. Mnogo manje i nije ni bilo moguće da me bude više, jer je prosto to bio neki posao koji je tražio pre svega vreme i tražio neku drugačiju vrstu posvećenosti i prosto jedna hemisfera mozga je uvek bila u kancelariji, a ova druga, koliko je mogla, funkcioniše na probama, a da ne poremeti sve ostalo. Tako da sam ja svesno taj angažman glumački smanjio, ali dobro, ne mogu da kažem da se nešto kajem zbog toga, jer prosto je bilo tako i sad su neke nove okolnosti i sad se, kao što sam se onda navikavao na te okolnosti kada sam dolazio ovde pre 6 godina, sada se navikavam na ove okolnosti da toga više nema, hvala Bogu, i eto, čekamo neke nove izazove, jel? Da. E sada, čini mi se da dva puta, možda ovo treće gostovanje ili možda i četvrta, ne sećam se, ali često gostuju i vaše kolege iz pozorišta mladih, pa kada govorimo o glumcima iz Novog Sada, nekako ja imam utisak da ste vi pozorišni glumci. Mada igrate i u filmovima i u serijama, ali ja lično i moji prijatelji koji redovno odlaze u pozorište više vas doživljavaju kao pozorišne glumce. I sada, kakva je tu razlika? Igrati na filmu, igrati na televiziji, igrati u pozorištu? Da, pa ja ne znam, ja mislim da je, da bi trebalo da proizvod svakog bavljenja glumom bude donošenje neke istine pred posmatrača. Jeste da su nijanse te istine malo drugačije u pozorištu, a malo su drugačije na televiziji i filmu. Ali, evo sad, opet ćemo se vratiti na publiku. Zato što pozorišna publika, publika koja ide u pozorište, svakog glumca koga vidi u pozorištu, ja mislim da ga doživljava kao pozorišnog glumca. Pogotovo ako ga vidi više puta i u više uloga, i u više uloga nego što ga vidi na filmu, odnosno na televiziji. A ona publika koja ne ide u pozorište, ona nema ni način da nas doživi kao pozorišne glumce. On će vas doživjeti kao televizijskog glumca, da. Kako se zove lik iz Vratiće se rode? Pa da, da, tako ili ne znam, ili sad neka druga. Da ti operim šajdnu, tako, to je nekako se vezivalo za... Pa još uvek se vezuje. Još uvek. Pa jeste, zato što je ta serija stvarno ostavila veliki trag. Veliki trag. I dan danas
je nenadmašena. Da, i replike se ponavljaju iz te serije. I negdje je potpuno i normalno da, iako sam među vremenu radio i većih uloga na televiziji i bilo ih je u znatnom broju, ljudi me prepoznaju po toj ulozi, zato što je ta serija verovatno nešto što je posle 2000-ih nešto najbolje što je u novim prostorima urađeno. Jeste, to ste potpuno pravo. I kako me često pitaju, ti to smeta, pa više bi mi smetalo da me prepoznaju po nečemu što nije taj kvalitet, što nije taj nivo. Tako da, naprotiv, mogu kažem samo da sam imao sreće da me ljudi da napravim nešto što je prepoznatljivo u jednom projektu koji je do te mere imao kvalitet. A šta je sa serijama na radioteleviziji Vojvodina? Zašto se to nekako ne može da se održi? To stvarno nije pitanje za mene, ali ja mogu da vam kažem da smo imali smo svoje vreme na jedan, ne mogu kažem pokušaj, nego imali smo, uradili smo jedan sitkom koji mislim da je bio vrlo zanimljiv. Pomeri se s mesta sad. Posle toga radili nekoliko serija, ne na radio televiziji Vojvodine, ali i često si reprizira Pomeri se s mesta i to je onako jedna onako zanimljiva kombinacija glumaca kojima je maternji srpski glumac. Ono što jeste Vojvodina, materni, tako je slovački. Da, meni je to bilo baš onako zadovoljstvo da radim, a i volim sada da pogledam i to mislim da je jedna od uloga koje su onako baš bile interesantne, izazovne, neko sam baš voleo to da... Obično mi ne volimo sebe da gledamo, ali to kad je na televiziji ja uvek se zadržim malo i volim da pogledam to jer nekako i seti se čovjek i kako smo to radili i onako bilo je dosta zanimljivo, zabavno, a i nije loš rezultat. Da, imamo još možda, ajde, ili da uključimo gledaoce pa ćemo onda. Hajde da uključimo gledaoce pa ćemo videti da li će se gledaoce uključiti i u kojem broju. Broj telefona je 021-522-733, dakle večeras u pozorištu. Nekako su u posljednje vrijeme navikli da govorimo o zdravlju i o edukaciji, preventivi, i sad sam nekako u toj ulozi, ali ja volim pozorište i kad god mi se ukaže prilika, a drago mi je što ste se vi odazvali da večeras, i nekako smo uspeli da se uklopimo da večeras nemate predstavu, sutra se igra gospođa ministarka, tako, u Srpskom narodnom pozorištu, i to se već dugo igra, tako? Pa jeste, ja mislim da je 2013. ili 2014. bila premijera. Da. Da, dugo se igra, baš se dugo igra i ima publike i dalje. Ima svoju publiku, da. Generalno Nušić je nešto što jako privlače publiku. Mislim, ne nešto, nego pisac koji jako privlače publiku. I zapravo, evo, pominjali smo malo pre autobiografiju, isto dugovečna predstava, isto ima puno publike. Uježi ima publiku, Put oko sveta isto ima publiku. Zapravo Nušić je, što kažu u pozorištu, kasaštih. Da. To je onako dosta zanimljivo. Pa mogu da kažem isterija, jer ljudi vole te naše klasike. Ja vidim da sad i Duško Kovačević isto izaziva veliko interesovanje, a dugo ga nije bilo. A i prepoznajemo neku sličnost sa onim vremenima kada su oni živjeli sa onim vremenima. Jeste. Interesantno, na primjer, predstav bila jednom jedna zemlja u režiji Kokana Mladenovića, je nekako sublimat mnogih dela Dušana Kovačića. Zapravo je on u toj svojoj adaptaciji koristio gotovo sve što je Dušan napisao. Iz nekih dela je pozajmio likove, iz nekih je pozajmio samo neke replike, iz nekih situacije i tako dalje. I to je nešto što publika stvarno više nego prepoznaje. I stvarno imamo jako puno interesovanja za tu predstavu koja je relativno nova. Mislim da je u oktobru bila premijera. Zanimljivo, igra se na kamernoj sceni, ali malo povećan kapacitet, ali je zaista predstava koja izaziva veliko interesovanje trenutno kod naše publike. Da, a ono što sam htjela da vas pitam pre nego što sam ovaj najavila uključenje gledalaca je, eto, bili ste i direktor drame i glumac ste već godinama, umetnik,
kakvom stanju je umetnost trenutno u Srbiji? Sa kojim problemima se suočava? Pa da li tu ima neke razlike u odnosu na ono vreme, evo, spominjali smo i neko vreme pred 20 godina? Pa ja mislim da generalno ono bavljanje pozorištem je jedan roller coaster. Da je nekad dobro, nekad i nije dobro, nekad se živi bolje, nekad se živi slabije i, nažalost, to vrlo često ne zavisi od visine plate u pozorištu, nego zavisi od toga koliko posla radiš mimo toga. Da. I od toga zapravo zavisi kvalitet života jednog glumca konkretno. Ko više snima, ko više ima predstava u nekim drugim aranžmanima i tako dalje, on više može i da zaradi. Ono što je, kako kažem, važno da taj angažman u pozorištu na neki način nekad i omogući da. I omogući da čovjek može da uradi neki dodatni posao i s te strane je to dobro, ali mislim da su, kako kažem, ta osnovna primanja, da to su stvarno nisko i da u svim zemljama regiona pozorišni glumci imaju bolja primanja, pa čak mislim da i u Crnoj Gori imaju veće plate nego kod nas. Ne čak, nego siguran sam da tamo imaju, jer sam imao priliku da komuniciram sa nekim ljudima. Da ne govorimo o Sloveniji i Hrvatskoj, gde je to neuporedivo sa našim platama, ali opet, kako kažem, to nije plod neke trenutne nebrige, nego je, kako bih rekao, upravo plod tog nekog podrazumevanja kao pa da, glumci mogu da zarade i sad. A opet to odlaženje van vlastitog pozorišta opet prouzrokuje neke nove probleme, jer glumac koji, na primjer, ne može da bude angažovan u nekoj predstavi koja trenutno ide na repertoaru, on mora bude zamenjen i on nije prva podela i odmah dolazi do nekog urušavanja kvaliteta. Opet on je glumac koji radi i u pozorištu i na televiziji, a često se to dešavalo, pogotovo u posljednje vreme, on nema, kako kažem, mogućnost fokusa na konkretno jednu stvar i malo je rastrzan između rada tamo i ovde. I to negde opet urušava kvalitet i toga što radi na televiziji, odnosno filmu, i toga što radi u pozorištu. Tako da mislim da bi svima bilo dobro kada bi ti uslovi u pozorištu bili do te mere dobri, da niko ne bi osetio potrebu da odlazi van pozorišta ili da odlazi samo onda kada je taj izazov, kako kažem, pretežno umetnički, a ne finansijski. Ali to mislim da je nekako utopističko gledanje na stvar i da će se to jako teško desiti. Nekako kad vidimo kroz istoriju, glumci su uvek imali taj problem. Pa jeste! Da nikada nisu mnogo zarađivali. U pozorištu, da. I ovi drugi, mislim, to je sad stvorila se jedna, kako kažem, slika u javnosti da glumci zarađuju ne znam kakve honorare na tim snimanjima i tako dalje. Mislim, to je život koji niko od tih ljudi koji o tome pričaju na taj način ne bi poželeli. Mislim, provesti 15 dana za redom na nekom setu, u nekoj nedođi u nemogućim nekim uslovima i tako dalje, nije ni malo lako, izgubi se i zdravlje i teški su to napori i tako dalje, tako da nisu to, a opet sa druge strane odvojete i od porodice i tako dalje i tako dalje. Ja sam imao tu situaciju i znam o čemu govorim i znam koliko sam jedva čekao da to prođe, bez obzira na to koliko je to nekde materijalno bilo primamljivo. Da. Niko se ne uključuje, ali ja hoću još nešto da vas pitam, verovatno neću zaboraviti, ali hajde prvo ovo što sam se sada setila, pa ću verovatno i ono što sam prethodno mislila da vas pitam, da neću zaboraviti. Imamo pozorište mladih, je li tako, u Novom Sadu, predstave jesu i za starije, ali je prevashodno, je li tako, za mlađu publiku. Što se tiče Srpskog narodnog pozorišta, uglavnom su to baleti i opere gde viđamo decu.
na ovim ovaj, dramskoj sceni nema ovaj predstava koje su primerene deci, ali ja sam se setila, da li je to bila vaša ideja, gospodine Filipoviću? Vi ste napravili nešto fantastično, Čarobna frula je bila... A ne, nije bila moja ideja. To nije bila vaša ideja. Ja sam bio učesnik toga. A vi ste bili učesnik te dobre ideje. Da, ovo to je... Ali to je kratko trajalo. Pa ja mislim da to još uvek ide. Ide to još uvek. Nisam siguran, to je prosto projekat opere. To je, da, to je opera, eto, ali vi ste u tome učestvovali. Ali ja sam bio pripovedač u toj predstavi, odnosno jedan od pripovedača. Mm-hmm. Smo imali muškog i ženskog pripovedača. I mislim da ta predstava, nažalost, ja je nisam dugo igrao, tih famoznih 6 godina, mm-hmm. Nego igrala moja koleginica Sanja Mikitišin, koja od početka igrala tu kao tog ženskog pripovedača. Mi smo se menjali, jednu predstavu igrala ona, drugu predstavu sam igrao ja. Mislim da to još uvek ili je doskoro, doskoro bilo na repertuaru. To je jako dobro osmišljeno da se približi Mozart. Jeste, i to je zaista onako uspešno i kod te stručne javnosti, mm-hmm. i deca su to jako volela i negde se to razumevanje te umetnosti, mm-hmm. zaista je bilo lakše na takav jedan način. I sve te stvari mislim da su jako, jako važne u našim odrastanjima, ne mislim samo na tu našu najmlađu publiku, da. Nego mislim i na nas koji se bavimo ovim poslom, da je i to neki jako važan segment našeg umetničkog odrastanja, jer njihovo razumevanje stvari je drugačije nego razumevanje publike koja dođe odgleda predstavu i odćuti ili reaguje na neke smešne ili ne baš tako smešne stvari. A ovo su ipak neke reakcije koje su do te mere neposredne i do te mere trenutne, da i tvoja reakcija mora biti brža, usmerenija i kako kažem, promišljenija nego što bi bilo inače kada igraš predstavu za, što kažu, odraslu publiku. Jeste, imamo još minut, dva, a ono pitanje koje sam htjela da postavim, zapravo sam se i zbog toga i setila, zbog tog odnosa sa publikom. Mislim da smo o tome već govorili i kad ste gostovali i ovako i kad se sretnemo, da je ono što je meni nedostajalo, on mislim da se sad menja na bolje, kad sam došla u Novi Sad i počela da posećujem novosadska pozorišta, tu je ta reakcija publike, da se publika novosadska plaši da nagradi aplauzom neku dobro odigranu scenu. Ja sam imala takav utisak, mislim da se sada to menja. Jer često sam bila možda usamljena u nekom aplaudiranju kada sam htjela da nagradim i scenu i glumca. Da li su malo, eto da upotrebim možda taj izraz, uštogljeni novosađeni pa misle, eto nećemo da kvarimo predstavu. Da li vama aplauz znači? Ili vas prekida? Pa znači, da. U stvari sve zavisi od situacije nekog našeg psihofizičkog stanja u tom trenutku, ali kada je on na onom pravom mestu, naravno da znači, mislim, profesorka Vida Ognjenović, ona, na primjer, kada režira predstavu, ona savršeno zna gde će biti aplauz publike. Mm-hmm. Pa čak i u Novom Sadu. Čak i u Novom Sadu, da. Da. Sjećam se, ne znam da li smo radili se obe ili nešto tako, I bila je jedna scena koju ona režirala i rekla je, dobro, sad ovde vi ćete to da odradite, pa onda aplauz. Očekujemo aplauz. Pa onda aplauz i onda ćete nastaviti scenu. I mi smo svi mislili kao, pa dobro, ne znam zašto bi ovde bio aplauz, ali ona je to nepogrešivo znala. I na svakom izvođenju je tu bio aplauz. Dakle, ne mislim ja da je to do novosadske publike, nego da je više do nekog, kako da kažem, pa možda je, možda publici treba dati prostora da iskaže svoju reakciju i svoj stav. Nekako ja volim kad sam u pozorištu da vas nagradim kada dobro odigrate neku scenu. Pa mi to zaista obožavamo, to obožavamo. Evo i ova predstava koju smo spomenjali, koju je ubio Janis Joplin, ona jeste prekidana često, pauzima čak i publika i peva. Da, ali to je, kako kažem, kao što, na primjer, violinista na krovu, posle svake pevačke numere ide aplauz. Tako i ovde, to je nešto što je nekako uobičajenije u tom nekom muzičkom pozorištu. Da.
Evo, pošto smo stigli do samog kraja, nažalost, moramo da prekinemo ovaj razgovor. Spomenuli smo gospođu ministarku, sutra je 8. mart. Jeste, da. I evo, ja bih predložila muškarcima da možda iskoriste da svoje žene izvedu u pozorište. Da. Umesto u neki restoran. Ja ne znam da li još ima karata, pošto gospođa ministarka često vrlo ranoj fazi repertoara rasprodata, ali ako ima karata, topla preporuka i sigurno se oni koji odu na predstavu neće pokajati zbog te odluke. Da. Ali dobro, nije to samo 8. marca. Ma, naravno, svaki drugi naravno, dan jeste prilika da odete u pozorište i da uživate. Da li je u pitanju Srpsko narodno pozorište, Ujvideki Sinhas, koji zaslužuje sve pohvale. Pa evo, i pomenuo sam Teatar promena. Da, i Teatar promena, da, dobro što ste se setili da spomenete. Treba im posvetiti pažnju. Da. Hvala što ste večeras bili gledali. Hvala vam što ste me pozvali. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas večeras gledali. Sutra je praznik, sad ne znam kako će ga ko proslavljati i obeležavati. Sutra moj kolega Milan Kođo, sutra će se on družiti sa vama i verovatno će govoriti, ne verovatno, pretpostavljamo, o 8. martu. Mi se nećemo videti utorak, isto će kolega mene zameniti u razgovoru o zdravlju, a ja ću se sa vama videti 14. i govorit ćemo o knjigama, o piscima i predstavit ću vam jednog jako zanimljivog, ajde da tako kažem, Italijana u Srbiji ili Italijana u Novom Sadu. Laku noć!